Zimmer. Šajević. Evo Kevina Vimera. Temperament Muhameda Bešića. Temperament Muhameda Bešića, znate šta je bilo protiv Andore? De facto lucidan igrač, ali evo sada Džeko i Dragović, koji su takođe već imali problema. Kakav duel sada Dragovića i Džeke. A ima Edin isto nešto da kaže Dragoviću. Imali su ta dva bliska susreta. Mi ovde Bešiću pišemo žuti karton. Sad je Džeko dobio žuti karton. Da ne prevodimo šta je Bešić rekao. Pa eto šta ćete. A dobro, nisu ni Austrijanci, ne koriste oni druge reči. Samo ako znate nemački, onda je prevodite, tako da ne mislite da je tu rečnik fudbalera na zemaljskoj kugli drugačiji. Eto, pustio sam vas da malo posmatrate, da vam ne smetam sve ovo.